kada ste glumac, nekako je sve lako i da budete doktor, ali da, boga mi, budete, nažalost, i pacijent. I da se borite za život i da ga spašavate. A kada se sami nađete u situaciji da vas spašavaju, onda stvari zvuče ovako. Hvala požrtvovanom prema svakom pacijentu, stručnom i savršeno organizovanom timu lekara bolnice Bežanijska kosa. On je na svom Instagram profilu posle preležane korone upravo ovo napisao. Mi smo ga zvali i ti mali i drugim povodom. Petar Benčina je ovoga jutra moj gost. Pa, znaš šta, da ti ga... Prvo, dobrodošao. Si dobro? Jes, dobro. E, pa dobro, znam da si dobro, zato što sam te videla onako iz prikrajka na snimanju koje je bilo organizovano prošle nedelje filma Toma, ali nije lako, jel da? Imaš i tu potrebu da se ljudima zahvališ. Prvo, kao ne možeš da veruješ, verovatno da te to zadesilo. Otkud ti, mlad, u bolnici? Pa ne znam, da, to je, tako je, očigledno nema nikakvog pravila. To je neko moje iskustvo i stvarno je nekako ljudi koji su bili oko mene i koji su se također borili sa koronom su lečeni na potpuno svako na neki drugačiji način. Znači, zahtevao je svaki... Sad ja pričam kao da sam onaj... Pa dobro, pričaš šta si video. Pa ne, ali dobro, pošto i glumiš doktora u filmu Toma, onda imaš prava da pričaš o tome. I zaista svaka čast tim ljudima koji se bore sa time, mislim, i ljudima koji ih leče. I zaista je nekako moje iskustvo da nema mnogo pravila i to je ono što možda dodatno kao plaši ljude koji će se možda tek sa time suočiti, ali zaista kada ste u bolnici, to je, koliko god deluje strašno, to je u stvari najbolja moguća solucija i tamo su ljudi zaštićeni. Koliko si proveo dana? 10 dana. 10 dana? Da, da. Pa ti si baš dosta bio, da. Nešto se mene to učinilo, da je to bilo par dana. Ali me interesuje, znaš kako si se zarazio? Pa mislim da znam. Da. Mislim da... Je trenutak nepažnje? Jest. Nepažnje, jel da? Da, da, da. To je ono što je kao dobro u svemu tome da nije baš tako bez nekog pravila i bez... Da neko ko se drži i ko se štiti, mislim da zaista može se zaštiti. A zašto te to pitam? Zato što ja znam da si ti na poslu i te kako vodio računa i držao distancu koliko je to moguće na filmskom setu i nosio masku. I onda baš me zato interesuje da li si jedan od onih koji kažu ne znam ušte kako se meni ovo desilo. Da, ne, pala mi je koncentracija i to je to. Mislim, pretpostavljam da je to bio slučajnost, da nismo imali maske u tom trenutku, a da je taj prijatelj sutradan bio... Pozitivan. Pozitivan, da, sa nekim potpuno blagim, naravno, simptomima. A ti ne? I on je, da, ono... On je prošao lako, ja malo teže i to je to. I koji je to moment kada jedan mladi čovjek se odlučuje da mu treba bolnička pomoć? Pa nema šta. Ja se osjećao tako da nisam mogao da odem do bukvalno kuhinje. U celoj toj muci sam se smejao sebi da je moguća tolika nemoć. Koja traje kad si se javio u bolnicu? Kad je to trajalo? 5 dana, 6. Ali sam bio naravno pod antibioticima, bio sam pod terapijom koja očigledno nije. I onda je naravno obostrano upala pluća na CT-u i tako dalje. I oni su insistirali da ostanem. Ja sam otišao da bi radio zapravo ovaj skener i da bi proverio dotadašnju... Ne, ne, već je bila sigurno. A bila je sigurno? Da, bilo je to. Ja sam imao terapiju, samo je bila nekako... Nekako nije davala rezultate i prosto da bi se kao... Da bi proverio šta je i kako je, a onda... Da. I dobro, mislim, da stavimo tačku na tu priču, ti sa srednje teškom slikom u bolnici završio si na kiseoniku. Mislim, to je negde nešto što sam htela da znaju ljudi, da nije, stvarno nije jednostavno. I uvek kad gledaš onako sa strane, kažeš samo da nije stiglo do mene, pa ne znam uopšte ni da li, da verujem da se to baš tako prenese, znaš? Da, nije, mislim, neko prođe sa vrlo lakom tom kliničkom slikom, blagom. Nekome bude teže, ali
prosto, pa dobro, treba se paze ljudi koliko god mogu, nema tu sad ni nekog novog... A vodiš inače zdrav život? Znaš, mi testiramo ovdje u programu kao posle... da li sportisti i oni koji vode zdrav policija život. Ovdje i uhapsi me jer sam... ne, ne, jel vodiš zdrav život? Pa ne mogu da kažem da ne vodim, ali i nije to sad neki, ne znam kako, ali... Ne pušiš? Ne pušim, da, idem na treninge, ali... Nekako nisam sad neki najzdraviji čovjek na svetu, ali nisam ni neuredan u tom smislu, tako da... Nemoj sad dodatno da plašiš, mislim, sveta. Ono, sad će kaže, ovoj čovjek je zdrav, vidi, kao mladi, a i on je bio u bolnici, kao... Znaš šta, ja, da, neću. Kažu doktori i malo prije doktor Kana Giffing, a inače doktori koji su bili ovdje kod nas u programu prethodnih par dana, kaže, samo je važno da svako ko je preležao koronu da se odmara. Da nema stresa, da nema napora. Opet me napadaš, znači da je tako, ne bi smjela sad da budem ovdje kod to. Ali sad sediš, odmaraš. Da, odmaram, dolazili su me. A jeste, da. Jel su to preporuke koje dobiješ? Da, baš striktne preporuke su to i ja se... Tako negdje i ponašamo, ovo mi ne predstavlja neki napor i šta ja znam, i tako da u suštini gledam da imam dosta manje obaveze nego inače i da se ne naprežem. To kako su mi objasnili je opasno. Mislim da u tim prvim mesecima... U prvim mesecima, da. Želim da mi pričaš o Tomi. I želim da kad pričamo uopšte o nekom projektu, ja volim da se priča o projektu, pričam sa nekim o tom stvaralačkom delu. I nekako mi se čini da taj stvaralački deo za tebe je počeo još pre korone, kada su bili kastinzi. I sećam se da kod tebe i sa tobom uopšte nije bilo nekih velikih pregovora, razgovora. Ti si bio taj lik koji je Dragan Bjelogrlić nekako tebi i namenio. I... Od samog početka, evo, do kraja, s obzirom da... Je li tebi ostalo još nešto? Jeste. A tebi jeste, dobro. Nikad se neće završiti. Da, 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 zato što je Tamara napisala juče na Instagramu da je njena uloga završena i snimanje njeno je završeno tvoje... Dobro, zapravo, da, je ostalo zaista jedan dan meni. Mislim da oni isto... Nije ostalo mnogo, ali je... Ali ima. Ima još par dana, ja imam taj jedan dan koji će biti dosta zahtevan zbog maske i zbog svega onoga što treba se snimi, ali i oni mislim da treba da snime Chicago i Sarajevo. Sad to je i ostalo iz tog razloga... A korona će diktirati u stvari tempo snimanja. Konačni kraj, da. Interesuje me, od tog prvog osjećaja kada si se dogovorio da ćeš ti igrati tu ulogu do danas, kroz šta si emotivno prošao? I kad kažem emotivno, mislim na profesionalno emotivno. Kakav ti je bio osjećaj kad si dobio ulogu? Kakav ti je bio osjećaj dok si čitao scenariju, dok si je gradio? I kakav ti je osjećaj danas? Pa da, nekako kada sam čitao, odmah mi je nekako bila ta uloga užasno prisna i bila mi je nekako... Odjedno, znači to je nešto što je bilo posebno, to je retko kad da mi je užasno bila važna ta uloga. A što? Ne znam, odmah mi je bila jako, sam je osjetio da mi pripada, mislim, kako kažem, da mi je, da mi... Da je tvoja. Da, mislim, da je ne moja, nego da je, dobro sam to osjećao, nekako mi je bilo važno to kad sam pročitao. Nekako ne bi mi bilo sve jedno da nisam igrao. Znači, nije ono, imaš nešto ono, pa ono kao, okej, dobro, ti ideš drugim putem, ono. I imao sam to osjećanje da je nekako da smo se našli, da se poklapamo. A jesi imao to je... Ali s druge strane i veliko neko iščekivanje i ono, zato što to je nešto što je bilo na papiru i bilo je kasnije dosta to i menjano i i rađeno tokom snimanja, naravno, sa Bjelom, kako to inače ide. I posle... A da li si imao taj osjećaj i kad si počeo da igraš doktora? Da li si imao osjećaj da je to tvoja uloga? Da je to... A tad je već bila. Ne, ne, ali hoće... Zašto te to... tvoja uloga zvuči glupo, to što sam rekla. Nisam to htjela kažem, nego da li si osjećao da
da si ušao u lik, da si ga oživeo na pravi način, da je to taj čovek koga si zamišljao dok si čitao scenarija. Pa jesam, da. Jel da? Da. Jesam, pogotovo, naravno, posle svih ovaj projekat i ovaj film je imao, imali smo zaista u tom periodu... Došao je Boško, znaš. Pričamo nešto važno, molim te. Nije u redu što nisi došao kod nas, ja sam rešio te prekinem. Što mi se sviđa? Čovjek se ne šminka isto kao i ja. Da, pa što misliš zbog televizije? Šminka se kad idem u grad, ali kao? Da, da, kao kad krenem negde. Imao čovjek koronu. Znam, čuo sam to. Zato zvali smo ga 15 puta. I da ti kažem, pozdravi ženu. Ti si dvojča. Hoću, ali... Bila dva puta kod nas i... Pa ne, da sam došao, ne, nisam mogu, bio sam sprečen, bio sam u bolnici. Ne, uopšte, ne obaziri se na ovo. Ne, si mor. Provocira bez... Nemoj da ga slušaš, on nije tu. Dobro se, spasio si mi, bila su teška pitanja sad, tako da hvala ti što si došao. Ja, mislim... Kad me pitaš to za kako sam se osjećao, kako si mi pitala poslije? Pa ne, to kad ti gledao, pretpostavljam... Četiri pitanja pa na koje se upecala. Ja to uvek radim. Ne, interesovalo me samo to, da li si, ali si mi odgovorio na to, nego ti iznervirao, Boško, i mene bi iznervirao. Iznadio me. Pa ne, i mene isto. Znači, pazi, uđe u moju emisiju, napadne mog gosta, stvarno bez ikakvog razloga. Sad čuj, nisi došao u moju emisiju. A gledaj sad, uvodim i svoju koleginicu. Aleksandra, uđite, molim vas. Oni nas, čoveče, ovde su nas... E, nešta, izgleda smo bili toliko dosadni. Gde si, dečko? Ćao. Ćao. Izgleda da nam je ovde trebao neki... Da nas neko prodrma, znaš. Iz uprave rekli, upadite, spašavajte emisiju. Gola voda sam, razumeš, koliko mi je neprijatno. Nije valjda. Znaš kako je meni? Šta sad radi? Oni će sad danas ono... Ne, znaš šta, oni su inače stvarno predivni. Da. I kako se zove, ja ih pozovem... Ja sam to isto mislio o njima. Da, ja ih pozovem uvijek pred kraj emisije. Da kao? Da kao, znaš, pošto oni vole, gledaju... Ma ne, gledaju pozorište, gledaju filmove, gledaju serije, da malo ulete, znaš, ako ja negde nisam spremna. Ne, ne. A ovo, on mi nisam... Sad sam se sjetio. Ne, ovo je na uobičaju. Kažem, gde si kume? Da. Gde si kume? Desi. Mislim, pa porodica Bošković, to mi je omljena serija, sinic je bio kum, ušao tamo, napravio Rusa i te se razveo sa ženom, pa našao novu ribu, pa tamo se napijao, pa svašta nešto. Ta porodica je dobra, ali tako? Pa ne, neko mi je rekao da je sinoć bila ta epizoda u kojoj sam bio, da. Pa to mi je bilo zabavno kad smo to radili. Koliko projekata igraš sad? Jel znaš, jel može to da se prebroji uopšte? Pa ne, jer mnogo, znaš, nije, ovo o čemu smo pričali, to mi je onako, cela godina mi je nekako u tome, ovo je sve bilo neki, su bili neki izleti minimalni, i to nešto što sam obećao i šta znam, ali ovo je nešto, Toma je stvarno nešto što me obuzelo ove godine i čemu sam sebe dao i svoje vreme i tako, mislim da će to biti nešto onako... Da, i ja mislim da će, mislim, ja stvarno... Dobro, ti si bila, ono... Ja sam dolazila na snimanje, ja sam ti bila onaj mali od palube, znaš što gleda, onako, što gleda iza kamere i uživala sam. Ja sam, ja stvarno, znači, ja jedva čekam da izađe taj film. Mene toliko nervira ovo vreme korone što ne možemo ni u bioskope da odemo i što nećemo da vidimo taj film u planirano vreme, jer nešto je bila priča da treba da izađe krajem ove godine pa početkom sledeće godine, ali nije ni završeno snimanje još uvek zbog korone. Ali je meni interesantna ta emocija koju taj film izaziva i koje su izazivale scene na samom snimanju. Dakle, ja ne znam sad da li je to uobičajeno, ali verujte mi, znači, mi smo otišli na nekoliko scena, na nekoliko snimanja. Na svakom snimanju su svi plakali. Stvarno? Stvarno. Znači, ja sam, mislim, naravno ja. U režiji je... U režiji je stalno, znači ovako, i sad onako, nas je recimo tu, ja malo tu sa strane, znaš, i gledam onako i razmišljam, Bože, ako počnem da plačem sada, mislim, što... I oni to ponavljaju tri puta. I rekao, pa dobro, ajde, prvi put malo, znaš, izgrizeš usne, malo krenu suze, pa kao neće drugi put, ono drugi put još gore. A onda kad pogledaš u muškarci oko sebe. E, to sam tela da se vidim, da, jel ima i te najteže muške suze? Da, da. Stvarno? Da, da. A dobro, ne, mi igramo to što mi što plačemo ili to je ono kao, nego vamo iza... Iza kameru. Dobre, ono kao. Režija i producenti, reditelji i producenti. Čekaj, to je toliko stvari. Neverovatno. Veruj mi, znači ja sam to... I šta mene interesuje,
Znaš, mi izađemo potrešeni, a oni, znaš, koji su snimali scenu, su tako nekako im je kao, kako je bilo? Mi kao, šta, kako je bilo? Znaš šta, pa ja kogoda je bio kod nas, bio na snimanju tome, kaže da je izuzetan kast. I onda ti kad postojiš tako te igrače koji znaju da manipulišu emocijama onim što znaju i da odglume i da se pretvaraju i tako i sve da to bude i da donesu tu priču na najbolji način, pa tu može se plače, može se smere. Pa da, pa jes. Ja da čekam da vidim kako su to oni odradili. I jedan nasuprot drugog i sa celom tom ekipom žena s kojima radim. Jeste, stvarno je, mislim, i super ekipa. Bilo bi stvarno divno da ipak nekako sve to bude u bioskopima. Meni je to onako baš želja da uspemo ove godine da... Misliš 2021. To, da. To, da. Mi smo već u futurizmu. Ova godina kao da se nije desila. Pa znaš šta, evo, mi smo malo prepuštali uživo ovu vakcinaciju. Da, ono deluje strašno. Da. I sad kao nekako, eto, mislim, stvarno, ja se nadam da će se nešto desiti. Je se desilo? Da. Dobro, pratit ću. Pa mislim, ne znam, ali da ti kažem nešto, ja sad, mislim, ne znam, ja se okliznem obično u emisiji u priči o vakcinama, znaš, pošto nešto sve više ljudi je skeptično na tu temu, a ja negdje stvarno mislim da smo svi vakcinisani, pa da i treba da se vakcinišemo kao nacija, ali sad pusti moje mišljenje, nije, moje mišljenje je važno. Pa da, to je sad pitanje da će to biti kao ono, da li želiš, da li ne želiš. Svakako da se bude svojim glavom, da, nigde nije obavezno. Ali verovatno ima ono, kao neke plišane sankcije kasnije, kao ne moraš, ali ne možeš ovo, ne možeš ono. Pa evo sad su Englezi uveli da ne možeš da uđeš, recimo, neće moći u javni prevoz da uđeš ako se ne vakcinišeš. Verovatno će uvesti, pa nećeš ni da putuješ. U 21. i 22. ukoliko nemaš uprto. Ja ću onda se vakciniš. A moraš da budeš dobar u 21. Pa da, ja sam obećala Deda Mraza da ću biti, znaš. Ja moram da ti kažem. Mi pričamo kao da li hoćemo, za nas ni nema vakcina. Pa za nas nema, tako je. Dobro, znaš kakav je princip, to su nam u Rusiji rekli, da u Rusiji kada vakciniš Sputnikom rade prvo test na antitela. Pretpostavljam da ih ti imaš. Tako da ti ne moraš da razmišljaš. Odloži. Da. Ja, ali kako onda, kao ako idem na put samo, pa dobro, isto test. Pa poneseš verovatno test antitela da ih imaš i putuješ. Šta imaš od projekata što radiš u narednom periodu? Trebalo bi u jugoslovenskom dramskom radimo predstavu novu i to je režira Miloš Lolić, Adimo Handkea. Bravo. I to je ono... Što znači radite? Spremate pa kad bude? Pa tako je. Kao se ima pauza mrzivač. Da. Ali, da dobro, nadamo se da ćemo ipak izaći, to bi trebalo izađe tamo, ja mislim, u februaru, martu. Dobro, kažem, iako ima već spremljenih par premijera koje čekaju u redu da izađu pre nas, ali to je sad tako normalno, nema... Pa dobro, da, u stvari su pozorišta potpuno isto u nezgodnoj situaciji. Neko mi je skoro pričao da se igraju predstave u podne. Da. U podne, da. Zbog onih mera da, ne znam, do šest, kako ja nisam to ispratio jer sam bio onaj... Ja moram da kažem da ja sam stvarno stojim onako iza toga da verujem u to da pozorište i bioskopi su bezrazložno zatvoreni. Najviše rizikuju glumci koji su na sceni, ako ih ima puno, publika ne rizikuje ništa, obzirom da postoji... Pa ti si išao u pozorište, da. Ja sam sve vreme išao i moram da ti kažem da... Jesi bio u jugoslovenskom dramskom? U jugoslovenskom nisam, teško se dolazi do karata, moram da ti kažem, i to moraš nekako da skreneš pažnju onima koji... A to znači da imate i dobre predstave. Jeste, mi smo bili krcati na 500 mesta, sad imaš 50. I zaista su sve mere epidemiološke bile ono toliko dobre. Strikne. Da, i strikne, znaš, da su... I u ateljevu i u Beogradskom gradu, koji također imaju dobre predstave, se odmah izvode. Ali smo došli do karata. Znaš što sam razmišljao kad smo mi radili neku emisiju, mi stalno tako nešto puštamo mozak na otavu malo i razmišljamo i onda puštamo sve da budemo i reditelji i tako dalje. Ja sam jednom prilikom rekao Aleksandri, ja kad bi bio reditelj, kad bi mi trebao neki vojskovođa, Marvelovac, ja bih tu ulogu dao Petru Benčini. Stvarno? A sad kad bi imao drugu vojsku i opet mi treba neki komandant, opet Marvelovac, Banetu Tomašević, Branislavu Tomašević, tako, Branislavu Tomašević. Zamisli te vojske. I sad poslije idu dalje uloge, neću ti pričati. Da, ima Boško Ražić. Znaš da znaš. Znaš da stalno pričamo o nekim svjetskim glumcima koji dolaze ovde, a odavde su i sad pričamo, radili su sa ovim, sa onim, sa onim, ti si radio sa Pierce Brosnanom, tako? Jesam, da, nešto onaj... on je stvarno onako laf, mislim, i skroman, tako neki tip,
potpuno onako miran. November mimo, man. Da, mimo seta, mislim, ne mimo seta samo, nego na... Na snimanju. Da, mimo kadra, mimo toga, onako... Ali radi nešto drugačije nego mi? Mislim, nego mi, da, nego naši... Sigurno radi nešto. Šta radi drugačije? Ali ne znam šta. Da, ne, nosi omegu. Da, da, pa ne, razumeni je to. Geografija je sudbina. Ne, ali dobro, i on je, mislim, to je, on je iskusan i, znaš, u tim nekim godinama onako je, da, deluje potpuno... Mire. Pa normalno, mislim, moje neko iskustvo je kao i sve naši... Ovaj veliki glumci, mislim, naši glumci koji su ostvareni veliki, ono su užasno pristupačni, normalni, tako da... E, ali znaš koja je razlika, gde je tvoja prednost u odnosu na Pierce Brosnan? Kaži mi, molim. Ne samo godine, to je nepovratno, nego taj Pierce Brosnan, jadni čovjek, kad god ode na godišnji odmor, njega urniš u tabloidi zbog žene. On ima neku ljubav iz mladih dana i to traje i to odskače od onoga što su hollywoodski standardi. Da. Tvoja žena, dečko. Već sam pohvalio ženu i već sam mu dao minus. Žena, on, žena. Što se tiče emisije Kecne danas. Jel da vam kažem, stvarno je neprikosnovena. Kad je bila tamo... Pa nema većeg komplimenta za jednog muškarca i za muža nego kad ti neko kaže da ti je žena... Ali kad nam je došla Tamara u emisiju, i nešto smo se dotakli upravo preko tome, priče o mužu. Ja kažem, Tamara, sad moram da ti kažem kako sam ja srela tvog muža. Bilo je proleće, mislim, ove godine, Gazela, negde kod Sava centra. Ja vozim u bržoj traci, ti si pored mene u kolima. Otvoren je prozor, bio je neki prvi sunčan dan. Pevaš, dečko, sve glasa. Kaže, ono, to je to, pa da vidiš, priču tek sa mojom majkom. A da, jeste, ona me, kad smo se tek upoznali, da... To treba da kažem sad. To je to, pa ajde da. Reci, reci. Da, mi tek smo počeli, ono, kao još nisam upoznao roditelje i šta ja znam. Pa nešto, vidjela me žena, ona, kao treba da se upoznamo, ne znam koji dana, kaže ona Tamari, ne, ne, vidjela sam ga kao peva, ide ulicom i peva. Dobar, tad sam bio, ono, zaljubljen do ušiju, pa sam peo i na ulici, ali ne radim baš na to. Dobro ti je bilo i ovo proleće, znači. Pevam. Oda nije to loše. A što nije loše to je? Ja isto mislim da je to super. Inspirativno je za drugi, a mene... Ja jutro ceo Dorćol pevam ovako. Od ovog stana do maminog stana idem ovako i pevam. Pa da. Sve ono što ćemo da pevamo sa Generika 1 ovde. Ja isto mislim da ujutru kada se vozim do posla, ne pustim muziku, nego mi je gluvo u kolima. Ili pustim vesti. Taj dan neće biti dobar. Dakle, sigurna sam da je muzika lek. Ja pretpostavljam onda da Željko namontira radio da kada ona sedne sam počne da svira. Da, ne, obavezno. Kod nas u kući inače nema muzike, da bude potpuno neverovatno. Nema uopšte. Mi slušamo muziku samo kada Željko pravi, recimo, neku muziku, pa onda to pušta da bi čuo nešto, a ja želim da slušam što čujem. I da dam svoj sud. Ti si prva publika. Ja sam, pa da, ja sam, ali ja sam... Ko zna koliko je pesama upropastila, ovo ti ništa ne valja, on čovjek napisao, genije vam kao, ne, ne, ovo ne dolazi u obzir. Tako su mi tabloidi, sad pošto me hejtuju, tabloidi napisali su mi kao, Jovana bacila ceo Željkov album kao u đubre, znaš? Kao, jel moguže još nešto da uradi toliko strašno? Ali nije tačno, ja sam jedna od onih koja uopšte ne sluša te stvari koje slušaju ljudi koji se bave umetnošću i prave. Ja slušam samo da li je meni to okej ili nije okej. On kaže, pa kako je, čuješ bas? Ne čujem bas, ne znam nikako izgleda, ne znam ništa. Evo Mirko pokazi iz drugog studija. Tako je, Mirko pokaži. Evo ga bas. Željko nam je puno, to je posebna tema vezana za muziku u filmu. Pa ja sam htjela da je počnemo, nego mi Boško, sve mi je pokazio. Da, ne, ušli su ono sada. Ne, potpuno razpili koncept. Sad ušli su, čovječe, ja došla ti pružim podršku. Imaš i sutra slobodan termin, da dođem da... Ne, sutra ne mogu. Ne, mušu ponedeljkom. Sutra ne mogu, ne znam kako sam danas u modu. Ponedeljkom dolazim svakog ponedeljka. Ali ja moram samo ti kažem, kad smo bili na snimanju tome,
onda je Pera rekao, i Pera, i Milan, i Tamara, svi su rekli, dolazimo ti u prvi jutarnji kad budeš radila da ti pružimo podršku, ako treba, i vodit ćemo. I to su rekli, ako bude bila frka, ti nas zove. I ona nas razbila, ne, svako da dolazi posao. Da, i ona je rasitnila nas. I čekaj, i šta je Pero na kraju bilo sa Željkom? Ne, fenomenalne te, kako kažem, adaptacije u pesama. Pesma jedna, kažete su. Kako sad navodi, vidiš šefu, šefu. Ne, šlikam se šefu, šefove žena i Bože. To je genijalno kako je urađeno. Zaista. Ne znam sad, nešta, uvijek kad ovo što sam nedorečen i što sam sa tri tačke, ne znam ni šta je kao dobro da odam, da kažem šta da ne kažem. Znaš šta, da ti kažem, ja razmišljam šta sme da se kaže. Ono što je sigurno da uradio, jedno, pa sigurno 3-4 onaj filmska prilagođenja za već kultne pesme, jer je to jako teško zato što su one same po sebi ono, prosto kao klasična muzika, nešto što ti deluje da ne smeš da takneš i što možeš samo intervencijom da kao pokvariš. Ovo je potpuno dignuto na jedan neverovatan nivo, mislim, u smislu filmsko... E, se sjećaš svoje reakcije, to je bilo snimanje u Valjevu i... Da, a to posebno. Da, i... Jedna film, to se nije što ti prekidam, taj duet... Ta Tamara nam je rekla, nama je Tamara rekla, tako da mislim da možda možeš da kao Silvana i Toma imaju duet. I to je nama Tamara došla u emisiju, sve ispričali. Sad gledam čoveka, ide po minskom polju. Da, pa to je duet koji je zapravo nikad nije, nikad nisu oni imali. Ono sad je to, kako kažem, filmski zapravo napravljeno nešto što je ono što je u duhu tih pesama, koja je, mislim, ne mogu možda da kažem da je iznad ono, ali je nevjerovatno. Mislim, nevjerovatno je što je u rangu tih Tominih pesama potpuno, a zapravo je nešto što svi priželjkujemo i što za čim svi patimo da su oni nekad imali neki duet, a zapravo je on to sad u tom nekom filmskom svetu će ostati zauvijek da su ga imali i fenomenalna pesma. Da se ne šalimo, stvarno, Željko je jedan vanserijski kompozitor jednog evropskog i svetskog ranga, tako da ne sumnjam da je napravio. A šta si htjela ti za... A znaš kako? Šta si ti htjela? Znaš šta ja... Ne mogu pomesati više. Da, ja u stvari... Znaš šta ja mnogo volim i u tome uživam? Kada on napravi narodnjak, e, to, zato što... A to je ludilo. Zato što mi je, to mi je, recimo, to mi je ludilo. I uopšte mislim da, evo, recimo, pa zato što mislim da ljudi koji nisu izvorno u narodnoj muzici umeju narodnjak da naprave fantastičan. I to je, pa evo, Čorba kakve narodnjake ima. Mislim, hoću da vam kažem, baš i ovo je baš nekako... A za koju pesmu, šta si htjela kažem? Pa za tu pesmu sam htjela da kažem kad smo došli tamo i onda je krenulo snimanje i kaže Pera... Kakva je ono pesma? I u stvari je fenomenalno što i oni koji su pevali i oni koji nisu pevali i koji nisu muzički angažovani u filmu su u muzici uživali. I dosta smo te zadržali. Evo, već pola sata si ovdje, verovo ili ne. Dobro, prvi put sam, pa si me malo duže pustila. Ja pretpostavljam da mu je bilo prijetno. Ja moram da kažem, pored svih tema koje smo ovdje začuli, izvini Pero, tvoja suknja. Mnogo mi je kratka. Tvoja suknja, fenomenalno. Vidiš, ona je u stvari dugačka, nego ove rece odu negde na sve. Da ti kažem, pa to je i Chanel i lepa brena i sve u jednom. Sve u jednom, da. Mnogo ti hvala na gostovanju. Vama hvala što ste došli. Da najmo za BDP, danas u 24. tako. Bruto domaći proizvod. Da, kad su cvetale tikve, danas, eto tako, da to najavimo. A mi idemo da počnemo Ljubav iz početka. Ajde, počnete Ljubav iz početka, ja pozdravljam. Neće. Ne, imam posla, možda mi odjaviš emisiju, mojte mi da se sutra u 7.25 počinje Uranak. Najbolji jutarnji program koji sad možete sebi da priuštite. O, hvala. Ćao. Ćao. Vidimo se.